Dobar dan, dobri ljudi, dobrodošli na kanal Vreme istine, ja sam Darija. Današnja tema biće fake life na Instagramu. Pa da krenemo. Svakodnevnica je postala neodvojiva od novih tehnologija. Mnogi od nas zapravo ne mogu da započnu dan ako ne budu na svom telefonu, ako tokom dana ne obelodane šta su radili, gde su bili, šta su jeli i ostalo. Cyber psihologija je nova oblast u psihologiji koja istražuje psihičke promene koje čovek doživljava prilikom prekomernog korišćenja interneta, kao što su, na primer, brzo zaboravljanje, loša koncentracija, neke vrste voajerizma, onda osjećaj, prividan osjećaj, lažan osjećaj slobode, povezanosti, iluzije zajedništva i mnogo drugog. Znači, neko sebe gradi kao ličnost u tom virtualnom svetu pomoću jedne velike laži i svoj identitet, onakav kakav jeste i karakter, gubi u realnom svetu. Takvi ljudi se prosto prebace u drugu dimenziju, izgrade život onakav kakav oni žele, ali ne shvatajući da je to jedna velika laž. Sad ćemo da se fokusiramo na Instagram, jer je on nekako najprostiji za korišćenje, najpovršniji, jer tu sve ide prebrzo, prelako, kačimo slike, storije i to ide kao na jednoj traci. Ja ne znam iskreno šta mi je gore, da li to lažno predstavljanje kao ličnosti, ne mislim na estetiku, na neki način života koji potpuno nema veze sa realnošću, ili ovaj, da kažem, zaista problem gde nam devojke izgledaju kao fabričke lutke. Prvo ću da počnem od ovog dela gde se lažno predstavljamo naš način života. Normalno je da i u ona vremena, znači kada se fotoaparatom slikalo, da svako u svom albumu ima prosto obeležene momente sreće, radosti, porodičnih okupljanja i putovanja i tako dalje, i da je album bio jedan pokazatelj i ogledalo nekih lepih momenata kroz čovekov život, onako jedna lepa retrospektiva, složit ćete se. Tako i naš Instagram. Znači, naš Instagram treba da bude jedna retrospektiva lepih momenata. Takođe, na stranu ljudi koji imaju, kojima je posao Instagram, znači da promoviš određene preparate, da odeću i ostalo, ali njih ćemo ostaviti po strani. Znači, sada pričamo o tome. Treba da imamo svest da je naš profil, da su to momenti iz nekih lepih događanja, nije naša svakodnevnica. Normalno je da svako od nas neće kačiti moment kada plače, kada je tužan, kada ima neke probleme, da li ljubavne, porodične, financijske i ostalo, što je sasvim legitimno, okej. Mada neki su počeli da snimaju i kako plaču i ostalo, ali to je već druga vrsta patologije. Znači, zato smatram da profil ne trebaju da imaju deca, znači ne manje od 15 godina, jer čak i stariji vrlo lako gube svijest da to nije realno i da to samo treba da bude, znači, fotografija koja se deli sa ljudima koje poznaješ, ne poznaješ. Ajde, ja nisam kompetentna to da pričam kad mene prate ljudi koje ja lično ne znam, ali da postoji taj limit u glavi šta zapravo to, čemu to služi, šta je to. Nažalost, nekako neke osobe kojima je posao prostitucija, njima je život na tim profilima lep, uređen, sastoji se od putovanja, od šopinga i ostalo, i onda to devojčicama, kao što sam napomenula, stvara jednu lažnu sliku i dosta ih kompleksira. Takođe, znači, kad pričamo o dečacima, momci danas često, da bi fascinirali suprotan pol, nekako svoj profil svedu da sadržaj bude separe i demonstracija novca, dobrog alkohola, automobila i sve što je usko povezano sa tim glamuroznim životom. Glamurozan život mogu da, okej, imaju ljudi koji su
poznate ličnosti u smislu ostvarene muzičke zvezde, glumci, uspešni biznismeni, ali ne može svako da ima, što je potpuno normalno. Ne mogu ja da očekujem sa 22 godine neku uspešnu karijeru i nešto i da se poredim i stavljam u koš sa nekim uspešnim ženama. Znači, zaista treba da budemo prizemni prilikom gledanja takvih stvari. Danas, gledajući u telefon, možemo prosto malim koracima, guglanjima doći do raznoraznih profila i svega, ali uvek treba da postoji doza svesnosti da to nije tako i da se ne kompleksiramo. Prosto nekako deca prestaju da, pogotovo žene, mislim, sad pričamo o devojčicama, stvorili su se ti filteri, Photoshop, pored estetskih operacija koje ću posebnu temu pričati, gde devojčica koja je veoma mlada u pubertetu menja iz korena svoj izgled. Devojke su danas postale neprepoznatljive. Devojke prave od sebe jednu plastičnu lutku koja je kao da izašla, znači, fabrička lutka ukalupljena u sivu masu, gde je, znači, nama mali nos, velike usne, urađene jagodice, gde sve po tom jednom kalupu i standardu, šablonu, koji mene lično ekstremno izluđuje. Ne postoji ta neka opuštenost. Znači, ja sam od krvi i mesa, imam obraze, nije strašno imati bubuljicu na licu, nije strašno nemati istetovirane obrve. Znači, stvarno treba da težimo ka jednom prirodnom luku, u smislu ja ću da izgledam kako ja želim. Ok, ja poštujem devojke koji se odluče za korekcije, to je sasvim prihvatljivo, ali je jako tužno da ako tebi te estetske korekcije ne pomognu, pa ti moraš i na Instagram profilu da dodatno se obrađuješ Photoshopom i filterima koje danas Instagram i ostale aplikacije pružaju, onda je to zapravo problem. Devojke prosto se pretvaraju u te svetske starlete. Svetske starlete postavljaju standard putem Instagrama, koje je apsolutno svakoj devojci dostupno, i one nam grade sliku o tome šta je lepo, šta je seksi, šta je ono što muškarci trebaju da žele. S druge strane, muškarci, ja sad ne znam, kao da se ne trude da prosto stave devojkama do znanja da oni to ne prihvataju, da mi kao društvo to ne prihvatamo i da ne želim da imam jednu viziju o tebi na internetu, a da si ti nešto potpuno drugo. Ne želim da praviš od sebe jednu brat slutku koju nisi. Znači, ne mogu sve devojke, prosto nije moguće da budu visoke toliko kako se prezentuju na internetu, da imaju dugačke noge. Ljudi, realno nije moguće da svaka devojka sebi priušti mjere bara. Strukovi su ovakvi, zadnjice ogromne. To je neka estetika koju nećemo da težimo. Budi prirodno, budi ono što jesi, budi onaka kako uvjetru ustaneš. Ja ne znam, mene zaista fascinira, na primjer, kada pričamo o blogerima, youtuberima koji nas, mislim ovdje konkretno mislim na žene, pošto one su podlegle tom trendu, nažalost, koje se zaista u jednoj ekstremnoj meri do neprepoznatljivosti isfotoshopiraju, gde to izgleda kao neka oštana figura. I sad ti si youtuberka i ti meni snimiš video. I šta ja zaista kad sam počela da upoređujem, ja sam rekla, čekaj, si ti retardirana, ti meni vređaš inteligenciju. Ti dozvoljavaš sebi da toliko primetno sebe odradiš, to nisu korekcije u Photoshopu, to je menjanje ličnog opisa. Pravim novu lutku sa istim imenom, novi identitet gradim i to prosto raste u jednu katastrofu koja meni lično nije ni malo prihvatljiva, niti interesantna. I nekako, s druge strane, muškarci potenciraju to da su nekako kao te rep zvezde novopečene, gde se ima, gde se voze dobra kola, gde se kontinuirano izlazi i ostalo, i onda neko ko, jedan prosečan student, đak koji ne teži ka takvim stvarima, ko ne želi da ima takve vrednosti pred očima da mu budu primarne, kaže, pa čekaj, zašto
svako normalno se zapita, pa kako svi moji prijatelji lažni na internetu imaju to nešto, samo ja nemam. Sasvim je okej da se kao mladi gradimo, da idemo korak po korak, a ne da se ubeđujemo da je Instagram realan pokazatelj kako se živi. Ne živi se tako, to je suludo, potpuno je drugačije nešto uživo nego tamo. Internet jeste mač sa dve oštrice, ima svoje dobre i loše strane, ali nažalost u globalu mi dozvoljavamo da internet ispoljava samo loše strane i da veoma devijantno utiče na nas, da svoje nezadovoljstvo i komplekse i samopouzdanje lažno gradimo tamo, to nije tako. Samopouzdanje se ne popravlja putem lažnog sveta na internetu, samopouzdanje se mnogo drugačije gradi na temeljni način. I jednostavno danas ko je iole inteligentan može da uđe na nečiji profil i da skapira ko od kog kompleksa boluje, a to je kompleks niže vrednosti. Ja kažem, svako od nas voli da izađe u grad, popije čašu vina, ode vamo, ode tamo, to je sve okej i ne zalazim ko gde izlazi. Ali zašto je moranje da... Sad kad pričamo o Balkanu, znači svaka devojka, to klasično, ta neka retardirana poza u kojoj se sve slikaju sa nekim skupim pićem u skupom restoranu, gde je to postalo jako dosadno, neinteresantno. Muškarci takođe u sličnoj pozi i obliku se slikaju i to tako ide i nekako čini mi se da ide u jedan sunovrat. Prosto gde klinci koji su zaista u nekom stadijumu života gde trebaju svime da se bave samo ne takvim stvarima, kreću da se time bave. Prosto danas za dobru fotografiju, ja razumijem kad je neko model, kada prosto od toga živi, pa dobro, ali ne mislim da je potrebno slomiti kičmu i raditi neke zaista ekstremne stvari koje nemaju veze sa životom i sa zdravim umom, kako bi fotografija bila kvalitetna, skupa i ostalo. Ljudi, počnimo od inteligencije, od zdravog razuma. Ne možeš da se photoshopiraš u toj meri da ti se smejem na ulici. Nemoj to da radiš, vređaš inteligenciju. Nikog normalnog kao takva žena nećeš privući. Takođe i momci koji potenciraju na svojim profilima samo novac neće privući devojku koja teži ka nekim drugim vrednostima u životu, samo ćeš privući potočarke koje jure novac. Tako da, zaista smatram da je tema lažnog života na Instagramu veoma važna iz prostog razloga što puštamo omladinu u taj sunovrat gde se utapaju u masu, gde grade virtualne živote, taj virtualni prostor je postao sve, grade te neke grupe, zajednice gde se svi razumeju, gde su slobodni i prihvaćeni, uživo ne rade na miru u sebi i uživo ne rade u tome da budu zaista slobodni. Jer biti slobodan u virtualnom svetu je biti u zatvoru u realnom svetu. Znači, to je najveći problem, što u realnom svetu su ti ljudi jako, jako mali, ne mislim fizički, nego mali u glavi, preplašeni, glasnogovornici su na internetu, zapravo su svi istomišljenici, znači uživo ne može da kažu istinu u lice onako kakva jeste, već to su hejt komentari tamo i danas je internet velika sloboda gde svako može da ti preti, da se lažno predstavlja, da te uvlači u neke stvari. Takođe, kada pričamo o nekim, kako bih rekla, seksualnim devijacijama, mora da postoji granica šta se slika za društvene mreže. Ne može da prosto postojanjem svih tih nekih porno sajtova nije normalno da devojčice usvajaju taj model ponašanja da se slikati u samo donjem vešu i to da bude objava koja broji mnogo lajkova. To nije zdravo. Broj lajkova ne treba nam bude
merodavan za to koliko smo vredni. Broj lajkova, ok, može da bude interesantna stvar, ali ne treba da nam bude pokazatelj da li smo lepi, da li smo uspešni, da li smo kvalitetni kao ličnosti, jer znate kako, kada vam se zaista dogodi neka tragedija u životu, neće vas tešiti ljudi sa Instagrama, neće vas to lažno samopouzdanje podizati, već realni prijatelji, a mnogi od njih će ostati baš iz tog razloga jer beže iz realnosti. Kada doživite isto tako lepu stvar u životu, sa kim ćete proslaviti, jer unutrašnje ispunjenje i sreće ne dolazi od toga što ćete slikati za Instagram, već u datom momentu. Tako da apelujem na sve da nauče da žive u momentu, da se vrate toj nekoj istinskoj sreći i radovanju stvarima i radu na sebi i unutrašnjem miru u realnom životu, da Instagram treba da bude nešto tu sa strane gde ok, slikamo se, niko ne može da pobegne od tog brzog napretka interneta, ali zaista da ne dozvoljujemo da nas pretvara u jedne plastične, bezlične lutke, jer lutke služe da prezentuju nove stvari dizajnera u izlogu, a ne da nas pretvaraju u njih. Jer nismo ljudi zato što smo od krvi i mesa, zato što imamo emocije, zato što volimo, plačemo, radujemo se, smejemo se, i sve, da sad ne nabrajam sve ljudske emocije, i to treba da gajimo, a ne da težimo ka tome da budemo plastični, bezlične siluete. Toliko od mene za ovaj video, nadam se da vam se dopalo. Ako imate neke predloge, ako želite neke nove teme da čujete od mene, slobodno pišite u komentarima, Boško i ja ćemo snimati, tako da budite mi dobro, pozdravljeni, tako da čujemo se.